Koliko puta treba da ti ponavljam, ne diraj Katie! Tomas, ja nisam mak, prekini da me cimaš. Tomas, on nije mak, zašto ga cimaš? Da, Tomas, reši sa makom 1 na 1. Da, tako je najispravnije. Čim vidim maka, odmah ću ga prebiti. Momci, verujete mi, zar ne? Naravno, verujemo. A sada se smiri, Tomase. U redu, momci, hajdemo u kafić na kakao. Tog maka ću levom, desnom. Tomas, seti se da je mak viši od tebe za 2 glave. Pa šta, Steve, što je orman viši, to glasnije pada. Da, upravo si, slažem se s tobom, verujem u tebe. Mak, Alex, ostavite nas na miru! Prestanite da nas pratite, pustite nas da se odmorimo. Devojke, niste nas razumele. Da, niste nas razumele. A šta treba da razumemo? Sve što smo shvatile je da loše mirišete. Tako je, pravi fudbaleri uvek treba da se osjećaju. Zato što smo jaki. Dakle, devojke, hoćemo li se smuvati? Šta? Fudbaleri, prestanite da dirate devojke! Nikol, ne mešaj se u tuđe stvari! Umorna sam od drame u ovoj školi, uvek se nešto dešava.